Make them remember, Jason. Make them suffer. Eğer mi çoğuş? Jesi mečom? E, jesam, da, znaš što, znači, taman sam sada ušao u meč i ovaj, taman sam Jason, tako da... Ah. Ah, čem se da. Čekaj malo. Sada, reći. Ne više. E, dobro, ali taj mu stavi sada. Ali da ne bude mrdati. Da, neće biti. Koliko još ljudi? E, znači ovako. 0 od 7 sam ih ubio. Kad je meč počeo? Pa sad malo prije nekih 2-3 minute, samo malo. E, ali znaš kaj... Aj, koji su dobri leveli? Ne, svi su mali leveli. Osim jednog ili dva igrača, ne, dva ili tri igrača su neki veliki. Odnosno ne baš veliki, onak 50 i tako nešto. 50 i 26 i tako. Jel ima mjesto za mene kada me pozoveš poslije? E, za sada ne. Samo malo. I jao. Mislim, trebao bih onak brzo ubiti pošto su mali leveli. Pa, ono, samo kažem. Ja idem odigrat onda jedan offline meč. Dobro. Možeš ti i pravi. Evo ga, jedan lik je gotov. Evo ga. A da, moram se ti što, budem što onda lažni meč, pravi. Ne, odi ti ili u pravi meč ili u ovaj... ili u offline meč, ali ono, odi u meč. Sve jedno. Da, ti ću u... A mislim da ti je bolje offline, ono, dobiješ više XP-a i neće te Jason tako brzo ubiti, sigurno. Kako sam ga lijepo pogodio, skoro da je bio headshot. Čekao, offline play, jel mogu biti gunslinger? Ne možeš. To sam ja mislio da možda možeš, ali ne možeš. A da neću, idem igrat quickly. A dobro, okej. A mislim sad mi je došao kao onaj trend, više volim biti gunslinger nego Jason. Aha, je tak mi, je tak i meni ponekada bude. Onako, da više želim biti konsolor, naprimjer onako ako igram offline mečeve i to. Glavo. Čim kako me lik djezda je, ovako je najviše mrtvo. Trapper, yes. Aj, brzo ću ih ubit, neću onda nić u meč. Ma ne, odi ti u meč. Ma idem kupovat par perkova. Evo ga, na, gledaj mi je stavio. Petarde. Ali neće to mene zaustaviti. On samo mislio da hoće. Evo, dva se... Mama, nekaj klupi si vrta feze, kje tu bi ja mogu... Evo ga, sad si moj. Sad ne mogu izvesti nikakav kill, mogu, okej. Evo ga, već sam i drugog ubio. E, ovaj drugi je za malo ovaj... Znači, lik je izašao iz meča, tman u trenutku kad sam ga ubio. Ili nije, jer je? Ne, nije. Mislim da je taki nekak izgledalo. Ček, gdje je sad ovaj lik? Tu mi je sad netko pobjeg. Miss Monkey. Ajde, odigraj ti jedan meč. Ako pa vam perkujem. Aha, ili to da. To sam ti dobro vidjeti, da.
palicom me nokao, ajme. On smo stanao. Makar dobro, ajde, doći ću mu. Ček, kojim perkom mi predlažeš da probam dobiti? Pa reći mi koje koristiš za sada. Koristim Swift Attacker. To ti je dobro, da. E, ja imam Legendary. Ja imam taj Legendary perk. Ja makar epic. Ga ne koristim. Ja sam uzeo neki već drugi. Da, reći, kaj još? Medic. Aha. Medic. Kako god već. I Medic, dobro si rekla. Kaj? Mena Times. Aha. Mene tam, sve da, to ti je dobro. Čekaj, koji ti je ono prvi bio? Swift Attacker. Swift Attacker, možda bi mogla nešto umjesto Swift Attackera. Mislim, ovisi kojeg rarity-a su ti. On mi je, ček da ga nađem tu. Koje boje? I onda ti tamo gore piše po bojama. Plavi, common. Plavi, znači common, da. A za ove ostale kaj imaš? Ovaj man Atoms je da. Epic i Medic Uncommon. Uncommon, da. Kaj da pravam dobiti umjesto Swift Attacker? Ili možda možda ti preporučam da ipak pošto su ti to sad dobri perkovi, pa ono, samo traži iste takve perkove, samo ono, nekog boljeg rarity-a. Okidoki. Dobila sam mapu i to rare. Prodat ću ovu common. Aha. Ok, ko je Tommy? VM Bounty. Ok. Tinker sam dobila epic, prodat ću to, kaj će mi? Tinker, ovisi... A, to je to, da, prvi popravljenje, ali to mi ne... Da, znam, ali koje ti je... Stavit ću, epic. Koje ti je? Epic. Ostavi ako je epic. Ostavi. Onda ti je dobar, da. Pa ono, to ti je blizu Legendary, a Legendary ti je najbolji, a epic ti je drugi najbolji. Poslije Legendary. Evo, upravo sam zabio tu nekom... igraču ovaj svoj, ne znam kak se ovo uopće zove. Kakav je ovo Ice Cold? Ice Cold, ne, to ti je ono ništa, to ti je samo da... ja mislim da sam ja doslovno dobio sve perkove, odnosno vidio sam koji sve perkovi postoje u igri. To ti je da kao ono kada vidiš mrtvo tijelo, ono, kao ono, jednostavno ne preplašiš se toliko. Tako da mislim da ti je to bez veze, ono. Da. Ne treba ti to po meni. Man at Arms, ali je koje boje. Poor. Aha, šteta. A ja imam taj Man at Arms, to mi je epic. Mene isto. Kaj da? Čekaj, ti imaš Man at Arms koji ti je epic. Da. Opa, to je odlično. I uskoro ću sada ubiti Tomija. A nemaju niti jednu žensku u timu, tako da. I još su low level i tako da. Glavno. Ovo je Escape Artist. To mi je epic da dam ili da ostavim. Ak ti je epic... čekaj, epic je crveni. Da. Samo, znači da, Tomi je sada tu prolazio nekoliko puta kroz razbijeni prozor i samo je se, onak, doslovno kod da se popiknuo. Ako je epic, ono, svejedno stavi, ono, preporučam ti, možda ćeš ga i, ono, ponekad koristit, ne znam, kada, ono, mislim, my dad sam dobila, tako da ću dati. Koje boje? Rare, odnosno, žuti, naranđasti. Aha. Aha, već imam epic pa sam dala. Okej. Grinder. To je za XP, dobila sam epic grinder. Da sam ili da dam? Eda. Evo, kaj si rekla? Dobila sam kao ovaj neki grinder, da epic, da to dam ili da prodam? A šta je to uopće? A kao za XP više. Kaj nije to grinder?
Da, grinder. Aha, pa ovisi sada. Ne znam, a, taj na primjer možeš ostaviti. Samo kojeg, koji rarity je. Epic. Epic, e onda... Pa koliko ti tih epika dobivaš? Ja jedva da dobijem neki epic. E, ovaj... Samo malo. Elon Wolf, to mi je epic da ostavim. E, ostavi ga, ostavi ga. Bože, koliko je epika. Da, znači ne mogu je Ice Cold sam dobila. Nemoj to, to briši, ne treba ti to. Znam, pa mislim čak i da dobiješ ga... Legendary, mislim dobila da sam Legendary. A dobro, ajde onda ostavi. Ono, možda ćeš ga koristit pošto ti je Legendary. Combo.